Dobar dan, ovo je podcast Živi pečen, ja sam Aleksandar Petrović, danas ćemo govoriti o neologizmima. Društvene mreže su se ustalasile prethodnih dana kada su mediji objavili da je duhoklonuće reč koja je pobedila na takmičenju sajta Mala biblioteka iz Londona. Spomenuti su još neki od zapaženijih primjera koji su učestvovali na ovom takmičenju, kao što su prohujak, smućak, bestebnost, lastolomna. O novim rečima koje se biraju na konkursima i takmičenjima, o tome ko organizuje te konkurse i takmičenja za izbor novih reči i zašto. O tuđicama kao aždajama koje bi trebalo ubiti govorit će danas gost podcasta, Živ pečen, lingvista, pisac, izdavač Pavle Ćosić. Pavle, dobar dan. Dobar dan. Šta mislite o duhoklonuću kao zamjeni za depresiju? Sve najgore. Prvo, to je potpuno bez veze skovana reč, ne odgovara uopšte reči depresija, a drugo, mi zapravo već imamo reč za depresiju na našu staru slovensku, odnosno ona se koristi u žargonu, odnosno u kolokvijalnom jeziku i kažemo bedaku sam. Ali ona je izvedena od reči bedan, koji osim što znači siromašan, može znači tužan, dakle depresivan. Prema tome, taj duhoklonuće, kao i sve ostali predlozi, neće biti primljen u srpskom jeziku, neće biti primljen od Srba, kao da se to zove najlepša srpska reč, ako se ne varam, ili tako, u konkursu. Najlepša nova srpska reč. Može se tako reći, da. Pa ne sjećam se kako su oni to zvanično nazvali. U tom slučaju, sličan konkurs, u stvari isti, ovo je preslikan konkurs časopisa Jezik koji vodi Sanda Ham u Hrvatskoj, postoji već 20 godina ili više i nijedna reč koja je tamo proglašena za najlepšu hrvatsku reč nije primljena. Ne samo te, nego i neke zvanične reči kao što su rajčica ili glačalo ne koriste se uopšte osim u medijima u Hrvatskoj. Da. Da vas pitam za malodušnost. Malodušnost i duhoklonuće, da li su sinonimi? Pa, malodušnost ne znam. Šta zapravo malodušnost znači? Mislim, to duhoklonuće bi po logici stvari bilo bliže tom malodušnosti, a ne depresiji. I može li biti duhoklonuće sinonim za depresiju? Jer depresija ima više značenja. To bi bilo isto kao kada bismo proglasili sinonima magistralu i autoput. Da. Što uopšte ne znači isto, je li? Pa ne znači isto, naravno. Da li uopšte postoje pravi sinonimi? To se često postavljalo pitanje u lingvistici. Pa, mislim, postoji taj stav da ne postoje pravi sinonimi, ali mi svakodnevno koristimo sinonime, zamenjujemo ih u istoj rečenici da ne bi smetali, da ne bismo naveli istu. Postoje reči, oni se zovu sinonimi, su reči sličnog ili istog značenja. Kad smo radili ovaj rečnik sinonim, imali smo kriterijum da su sinonimi one dve reči koje se mogu zameniti u rečenici, a da se kontekst ne promeni. U istom kontekstu da se značenje te rečenice ne promeni. Tada su reči sinonimne. To nam je bio kriterijum. Da, ali ako ne može uvek da se zameni u svim kontekstima. Ne može u svim kontekstima, ali dovoljno da se može u jednom kontekstu da se zameni, a onda su sinonimne. Kome danas smeta depresija? U jeziku, naravno. Meni je žao što profesor Ivan Klein više nije živ i on bi imao šta da kaže od svemu tome. On je bio izraziti protivnik toga da se grecizmi, latinizmi, da se za te reči traže zamena u srpskom. Čini se da je sve počelo kritikom uticaja drugih jezika na srpski, posebno engleskog jezika. Čak se govori o anglo-srpskom jeziku kao svojevrsnoj mešavini engleskog i srpskog. A sad mi se čini da odlazimo u neku drugu krajnost, pa i ono što je odomaćeno u srpskom jeziku i neke reči koji su udobno smeštene u naš jezik kao da ih proterujemo. Sad se postavlja pitanje, gde je ta granica kada tuđice u jeziku smetaju i kada ih treba zameniti? Nekada su to bili varvarizmi. Evo, penaltik, pominjali smo i kvačilo, znači, a opet hoćemo da zamenjujemo neke reči kao što su greko-latinizmi, kao što je depresija. Sada se postavlja pitanje gde je ta granica, kad mi menjamo. Pa kad preteramo.
ako se previše, mislim, zamislite da živimo u Sloveniji, oni čak i imaju zaseban jezik koji zovu English i koji se toliko da slovenički je toliko preplavljen anglicizmima da, mislim, to da naši ljudi uopšte ne bi mogli da shvate. U istoj rečenici, ako upotrebimo 5 engleskih reči novijih, to je onda preterivanje. I mislim svaki govornik srpskog jezika osjeća gde je ta granica. I mi sad kad razgovaramo ćemo nesvesno upotrebiti neku englesku reč, a to će da promakne neprimećeno. A da li mi čuvamo naš jezik tako što koristimo tu englesku reč? Pa čuvamo ga, mislim, mi ga obogaćujemo ga ako koristimo, što više reči koristimo, to je jezik bogatiji, ima više reči. Jer to duhoklonuće zapravo vodi osiromašivanju jezika ili proteraju depresiju. A uvodi neku reč koju niko neće da koristi. Ali Ivan Klajan govorio i onim pozemljenicama iz lenjosti. A šta bi to bilo? Pa sad, ne mogu da sedim, ali u glavu u svakom slučaju pozemljenice iz lenjosti kao reči koje mi koristimo zato što ne želimo da se setimo da postoji naša neka reč, nego vidimo kad prevodimo tekst, uzmemo neku reč i... A to, da. Postoje emocije, osjećanje i tako. Da. Pa dobro, emocije i osjećanje su sinonim, jeli? Da. Imam, kako da vam kažem, evo, ja bih lično ne bih ni osjetio ako bih rekao emocija u nekoj rečenici i da li sam rekao posle par minuta ne bih znao da li sam rekao emocija ili osjećanje. Da. Evo, to su recimo pravi sinonimi. Da. Mislim da ne postoji kontekst gde se ne mogu zameniti. Da, to jeste, ali da treba damo prednost domaćim rečima? Pa ne znam. Domaćim, što znači domaćim, to znači da imaju slovensko poreklo. Slovensko poreklo, naravno. Ja mislim da je sve jedno. Nekada su... Naravno kad se radi o tim rečima koje su međunarodne praktično. Ja kad sam počinjao da radim u RTS-u i onda su mi govorili da su stari lektori tražili da se govori hrenovka, a ne viršla, na primjer. Da, znam za to. Tako da li treba ići tim putem? Pa vidite sami šta se desilo. Hrenovka je na kraju ostala samo u hrvatskom. Da. Nas mlađi ljudi vjerojatno i ne znaju šta znači. Pa viršla. Kako bismo mi danas rekli drugačije nego viršla? I kobasica isto ništa, nije naša reč. Da. Imamo li zamenu, nemamo. Niko se ne trudi da je nađe. Za te neke starije reči koje su preuzete, zašto se niko ne sjeti da za njih smišne naše reči. Kad ste rekli kuplung, odnosno kvačilo, kada sam kažem da se jezik sam od sebe čisti od tuđica koje su suvišne, koji su barbarizmi i danas svi kažemo kvačilo, a kuplung se ne koristi. Nekad se koristi samo kuplung. Da. Htio sam pitati i ko to radi i kako? Ko donosi nove reči? Sad smo čuli... Donose govornici, ako je ne donesu govornici, ona neće biti primljena, a ne može veštački da se uvodi nove reči. Ali sada smo čuli za malu biblioteku iz Londona koja je pokrenula za takmičenje. Pa da, taj Žižić nije lingvista, ne znam ni šta je po struci. Ako odete na sajt te biblioteke, vidjet ćete da se taj konkurs uopšte ne spominje tamo. Jer to je bilo na neki sajt koji se bavio nekom dečijom literaturom ili ne znam šta tačno, ali za decu uglavnom. A onda su se od ove godine, i mene su zvali znači, da budem u žiriju za taj konkurs preko maila. Profesor Danko Šipka im je dao moj kontakt, ja nisam ni odgovorio kad se vidio o čemu se radi. Šta ste me već tačno pitali? Ko organizuje te konkurs za izbor novih reči i kako to radi? I eto, videli smo za malu biblioteku iz Londona. To je čak i nagradni konkurs. Da. Ne sjećam se ko je dobitnik. Znam da je bila reč i zamjenica za attachment, što je isto glupost, jer više niko ne koristi reč attachment. Svi kažemo u prilogu pisma, odnosno poruke. U prilogu poruke imate... prilažem u prilogu poruke. Da. Ja ne znam kad sam zadnji put čuo za reč attachment. A šta su oni predložili, nešto prikačica, nešto tako? Ne znam, sad sam čuo, ali prohujak, smućek, vestibnost je lasnolomna i više sam i zaboravio koje su bile još.
Ali tako. A već smo zaboravili, pa to je samo to duhoklonuće, meni je trebalo da zapamtim dugo vremena, stalno sam morao da gledam kako beše glasi ta reč. Ali ako se ponovi 100 puta, ona će nam ući... Ući će, ali ćemo zaboraviti šta ona trebalo da znači. Pa dobro, sad... Već je tradicija u zapadnim zemljama, ove godine će prvi put biti i kod nas izbor za reč godine. Ovdje ima to u 3 kategorije. Sad jedan veoma ozbiljan konkurs i prvi put ove godine je pokrenut. Da, za reč godine, novu reč godine i laži reč, što bi rekao Danko Šipka, ne reč. Da. Organizuje Filološko udruženje reči, podržalo je Ministarstvo kulture Republike Srbije. Jeste. Konkurs traje od 20. septembra, u novembru ćemo dobiti reči pobednice konkursa. Da li vi podržavate ovaj konkurs? Apsolutno, i već sam dao nekoliko predloga, između ostalog i reč Parizer. Ima ih i na Instagramu isto, imaju, mislim, svakog dana izlaze po jedna reč iz sve 3 kategorije, može se zaprati. Eto još jednog neologizma, ali potpuno domaćeg zapratiti. Ima ih i na Facebooku. Ja sam preko Facebooka predlagao neke reči i imaju naravno i svoj sajt gde se takođe mogu predložiti reči, tako da evo, koristim priliku da pozovem ljudstvo da učestvuje na tom konkursu. Pozivam ih i ja. Htio sam vas pitati, baš da je to kad smo imali zapratiti. Reč postoji u rečniku Matice Srpske u jednotomniku. Da. 2011. Ali ljudi odbijaju, ljudi ne koriste dovoljno. Pa ja ne znam, kako drugačije? Follower. Ja ne znam, i u Hrvatskoj i u Srbiji svuda se koristi zapratiti. Ali jeste, mislim, sve nove reči nailaze na zid odbijanja. To je normalna pojava. Ja se sećam kad sam bio mali, kad se pojavila reč super, koju sad svi koriste, apsolutno, kako i to ljudi odbijali da koriste, kao što su kasnije pojavila i zamena za super ekstra u mladalačkom govoru, a i to se sad potpuno primilo. Hvala vam na razgovoru. Za podcast Živ Pečen govorio je lingvista Pavle Ćosić. Vidimo se uskoro. Hvala, doviđenja, prijatno. Hvala na pozivu.